baš onak, krug dvojku. Ne znam kako se zove ova ulica. Znate koja je, pored Keja. Pravo za stadion. Desno pored bazena. Ovo za mog druga Tocija. Doktora Tomislava Stojanovića Piroćanca. Iz Kraljeva. Djeca mi pokazuju, nisam upalio svetlo. Evo ga Tomislave, to je naš bazen. Evo stadion. Evo i djeca. Čirila i Metodija Štrase. Idemo u dolinu. Čirila i Metodija Štrase. Ovaj me gazi iz... Pomoćte se, znao da ima toliko vozila, baš dobro. Ovaj čovjek stalno šeta. Ajde u dolinu, mira i prijateljstvo. Tamo ga radi, za svaki slučaj, tamo ćemo posle. Ovo je crkva. Pomogne nam Bože da više nikad ne bude ovako kako je bilo. Evo, ljudi se spremaju da idu. Kraj je, čisti se, nema nikoga. Ne pada mi na pamet da ja to kao sad prolazim ovde da vidim radi na radicu, baš me briga. Deda Mraze? Evo ga Deda Mraze. Svira i dalje. Čisto hoću da vam pokažem kako izgleda naš grad na 3-4 sata. Pred očeka nove godine. Kako bi još ono, sada je najbolje vreme. Evo. Trg. Baš je lepo. Videli ste koliko sati. Tu ima neko svetlo. Lepo, baš je lepo. Čuli ste. Ovo je lepo, pogledajte. Mama i ćer. Red novogodišnja šetnja. Ali će lepo da spavka. Zahladnilo.
povoljan kurs za sve valute. Evo ga, 19.45.